Veliki pozdrav svim našim gledaocima, televizije You Planet, na početku smo još jednog izdanja emisije You Magazine. I ovoga puta i ove nedjelje preporučujem toplo da ostanete sa nama do kraja i da ne dirate daljinski, jer smo i ove nedjelje moje kolege i ja potrudili se maksimalno da pripremimo samo interesantan sadržaj. Interesantno je i na samom početku, jer su moji gosti make-up artist, Kinja Azemina. Azemina, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, dobro vas našla. I vjerovatno najpoznatiji frizer u gradu. Hvala. Mister Minja. Minja, dobar dan, dobro nam došla. Dobar dan i hvala na pozivu. Ja, evo, kako sam rekla, zaista će biti zanimljivo i interesantno na početku i hoće sigurno. Upravo zbog toga što ćemo danas da pričamo o zvijezdama koje vi sređujete za njihove nastupe. Dakle, ovo je nekako vrijeme kada često zaista dolaze zvijezde sa prostora bivše Jugoslavije, u Beč, gostuju u klubovima. Kad oni gostuju, pogotovo žene, vi ih sređujete i tako ste nekako, tako sam vas nekako i upoznala i odlučila da vas pozovem u emisiju, jer mislim da ćemo imati mnogo toga interesantnog da ispričamo našim gledaocima, posebno gledateljkama, je li tako? Tako je, hvala još jednom na pozivu i veliki pozdrav za vaše gledaoce. Hvala puno, Minja. Evo, Azemina, da krenemo od tebe. Upoznale smo se u stvari kad je gostovala u Beču Slađa Allegro, je li tako? Oboje ste je radili. Jes, tako je. I ti si šminkala, a Minja je frizirao. Evo, Azemina, u stvari, kakva je Slađa Allegro, je li onako prijatna osoba? Meni se učinilo da je jako prijatna. Pa vidite, Slađa je neko koji je prvenstveno dobar čovjek, jel de? Jako dobra, jako pitoma, mogu da kažem, posebna, eto. Da li je zahtjevna kada je u tom smislu, ja, ne, u tom ošminkanju kad je riječ? Ne, Slađa je neko tipa kad, što kaže, e pa znaš šta, ovo ću da obučem tipa tu haljinu i eto, našminkaj me kako ti misliš. I onda ja i Minja smo tu, eto, da kažem, on kaže tipa, ajde, uradit ćemo ovako kosu, ovako ćemo šminku i uvijek na kraju izađe tako, nešto. Tako, mi se dopunjavamo. Jeste. Tako je, prilagođavate šminku, jeste, u stvari jeste. Frizuri. Tako je, i njenoj garderobi koju je izabrala jeste. Da obuče za to veče i tako. Da. Kako, ona generalno, ona ima prelijepu dugu kosu, ili tako, kakvu frizuru voli? Pa, uglavnom, ona ima uvijek ekstenzije neke. I, da. Mislim, pretežno sve pevačice. Uglavnom, Slađa je jedna predivna osoba, to moram da kažem. Jako mi je za čast što sam je upoznao uopšte i Slađu i njenog supruga. I kao i supruga, da. Zokija, jako su divni ljudi. I saradnja sa njima je nekako najlepša. Znači, ja mogu da se ogradim od sebe, da saradnja sa njima je nekako... Jako je opusteno. Opuštena, da. Drugačije. Da. Ajde da se mi vratimo na vaše početke. Kako si ti, Azemina, počela da se baviš ovim poslom? Šta te to iniciralo i kada, koliko već godina se baviš tim poslom? E pa ovako, ja sam u suštini završila školu i trebala sam opet da produžim. Htjela sam da studiram i kako to već. Studije su mi trebale da počnu tamo tipa negde oktobar. I ja odem u Lugner City. Imala je jedna prodavnica, zove se Flor Mar. I nekako uz put, eto, tako je to sve, tako je trebalo da bude, jel? I uz putu ja uđem u prodavnicu, vidim ja da tražu neko ko će tu biti, prodavati šminku, šminkati i to sve. I ja uđem onako, kažem, ej, dobar dan, ja sam Azemina, trebao bi mi posao, vidim da tražite nekoga. I u suštini je to tako brzo sve krenulo, a kaže, e, pa da, super, vidim da si... Baš ti ta, koja nam trebala ovdje, jel da, u studiju, mislim u Flormar, tako se to zvalo. I u suštini od tu sam onda prešla u Marionot, to je jedna jako poznatija parfumerija. Koju sam ja, onda sam tu imala stvarno jako ekskluzivne te edukacije, mogu da kažem, jel? Znači, počnemo sa edukacijom od Yves Saint Laurent, od Chanel, od Dior, od Sisley, znači to su sve, jel da, jako poznate marke i pa najbolje brendovi. Jeste. I baš sam ja tu uvek išla na te edukacije. Bila sam pa jedno 3 godine u toj parfumeriji i onda sam posle toga jednostavno rješila od danas do sutra da, eto, da želim
ja sama da počnem nekako da šminkam. I u svemu tome sam počela, znam, prva mušterija mi je došla kući, kad sam radila u svojoj sobi, gdje sam delila svoju sobu sa bratom, tako da baš je to počelo, eto, da kažem, besplanski, jel? Onako, to je bio jednostavno moj hobi, ja sam jako voljela taj posao. Samo što moja mama je bila uvijek neko, jel da škola, daj da se završi. Da svi fakultete. Jeste. A vidiš kako danas dobro u stvari zarađuješ, eto, kako vidiš, dobro prolaziš. Da. I Boga mi si baš popularna i poznata. Hvala. Dobro, Minja, kako si ti počeo? Evo, kod mene to krenulo jako turbulentno. Moj posao, zapravo ja sam krenuo iz čista mira da se bavim sa svojim frizerskim poslom. Kada sam bio mlad, ne znam da li sam imao nekih 17-18 godina, da. Prvi put sam ošišao svog strica, ja mislim, ne strica, pardon, od tetke muž, to je teča. A tetak, tako aha, je, okay. Tako je. I to sam ga šišao sa onim akazama što se ubace po 2-3 prsta u jednu rupu. To je bilo baš ono početnički. Sam sam se školovao frizerski, sam sam se edukao, nisam završio nikakvu školu za to, ali sam... Jesi ti išao na neke edukacije ovako kao od zemljena? Nisam išao na edukacije, ja sam sve sam i ja mislim da sam stvoren za to. To je hobi jednostavno od hobija, jel da je postalo nešto jako veliko? Ja mislim da je to ljubav prema kosi. Prema kosi, bravo. Ajde molim te kada već pričamo o kosi. Šta je to što je sada trend? Mislim, trend za ovu jesen i zimu. Pa ja mogu da kažem 22. 23. Da boja, bob, recimo. Duži bob, to je neka frizura 90-ih. Ovako? Ne, možda malo kraće, da, kao Azemina, jel? Tako je, tako je. Evo, baš ovako. Ja mislim da to trenutno ne silazi sa najpopularnijih trendova svjetske mode. Da. Mislim da je dugi bob taj sa blagim talasima, stepenastim, najaktuelniji. Evo, mm-hmm. To već i uradio. A boja? Tako je. A boja? Uglavnom balajaž. To je nešto što je sad ono najaktuelnije. Sve to nemamo, nije zemljena. Nismo u trendu zemljena. U ovim periodima, zimskim, novogodišnjim, uglavnom devojke idu u malo tamnije tonove, prirodnije, zemljanije tonove. I to je to, da. Pa dobro, onda smo u trendu. Ipak malo je. Da, a što ti kažeš od Zemina, šta je u trendu kad je šminkanju riječ? Pa vidite, šminka, jedno sam naučila da u šminku nema... Nema trenda. Regle. A pravila? Da. Znači, u šminku nema zakona. Jeste. Da. Znači, u šminku nema pravila zbog toga što svaka žena je ima svoj trend neki, tipa ja volim jaku šminku, možda si ti neko koji uopšte ne voli pudere, koji uopšte ne voli te jake usta, znači to ti je sve kako čovjek jeste, sam to doživljava. Moje mušterije sad momentalno jako vole te neke mačkaste oči, da kažem, taj neki cat eye. Jeste, mm-hmm. to je sad i ode momentalno baš u modi i svaka bukvalno koja dođe na šminkanje nešto, pa znaš šta, uradi mi onako malo te kao cat eye i nude. Znači nude još uvijek je to već sigurno 7-8 godina, jeste. Vjerovatno. Sve što je lepo i se prirodno, to vuče, jeste. To traje. Tako da, ja bih rekla možda taj neki cat eye, jel da, i eto sad momentalno su te obrve isto jako, jako moderne, jel da, kao, kako se to zove, hjašen? Sa dlačicama, jel da, pa to da se izvuče. Znači, to je sad momentalno, da. Aktualno. To je to aktualno, da. Znači, što se šminke tiče, izašla sam iz mode. Pa ne, to si ti. A, to je to što ja. Ali što se tiče kose, baš si u trendu. E, pa dobro, hvala vam. Čak i ako laskate lijepo. Da popalim i vašeg frizera koji je učinio tako lepo delo. Da, super, hvala. Dalje sam vas htjela pitati, s obzirom da smo evo malo pretresli trendove, znate li šta se to najavljuje za neku sezonu? Pretpostavljam da pratite, pa znate već šta će biti kad je kosa, o kosi riječ. Kada recimo. Je kosa u pitanju, uglavnom se najavljuje da će mnogo modernije biti i aktualnije one što duže kose. Znači, recimo do kolena. Sve onako, preko kolena je to baš. Seka ima tako neku kosu. Tako je. Seka Aleksić ima tako taj fazon i mislim da je to... Stvarno, lepo izgleda.
Samo što moram da kažem da je rekla da uopšte to nije teško da se održava ta dužina. Jer je, kaže, to nešto pa i najlakše. Zato što te dužine ne trebaš uopšte da feniraš. Te dužine ti je dovoljno da opereš, prosušiš, upleteš malo i kasnije pustiš. I to je to. To ima svoju čar. Lepše izgleda nego, mislim, to ne možeš ni da feniraš. Tako je, mislim, može, ali... Pa da, težina kosti je vjerovatno učini svoje. Tako je. Da. Kad smo već se dotakli Seke Aleksić, vidjeli smo se, ja sam radila intervju, ti si šminkala. Minje nije bilo, zato što joj prosto ne treba frizer. Kakva je Seka ovako za saradnju u tom tvom nekom poslu? Pa vidite, Seka je isto neko koji, oni su inače svi jako, mogu da kažem, jako prirodni, jako... Što veća zvijezda, to normalni. I to je stvarno tako. Seka je neko koja je došla kod mene u salonu, tamo gde ja radim, i onako pokazala mi samo jednu sliku, rekla, evo, to je to, ovako želim, ništa preterano. U suštini to je bilo to. Niti je bila nešto mnogo zahtevna, niti je htjela... Ta Seka jako lepo žena. Da, znači... Lepuškasta, jel' de? Tako da uopšte ne treba tu previše ni nešto da stavljaš i da preteruješ i... Eto, da, to je to. Da, to je to. A ti si opet radio Natašu Bekvalac, a Zemine nije, jel' tako? Tako je. Pa, vjerovatno će biti neki moment da Zemina isto našminka Natašu, da ja isfriziram Seku. Uglavnom se potrefi da imamo iste klijente, ali ovog puta je to desilo si... Da, htjela sam samo pitati kakva je Nataša. Nataša je isto predivna devojka, stvarno. Jako je zabavna, uvek se dobro provodimo. Ja mislim da sam je već drugi put, evo već kako dolazi ovdje, drugi put sarađivao sam sa njom. Super je Nataša, stvarno. Kako ona frizuru hoće? Uglavnom... Ona hoće one punđe, jel? Punđice, ne, ona je jednom je uradila taj jedan rep, visoki. Da, i sad drugi put je zamislila neke talase, ali da to izgleda kao da je prespavala, na primjer, jedno večer, pa da je svežo onako. Da nije sad ono, da nisu ono, jake da nije ono preterano nešto. Tako je. Što prirodnije, to lepše. Da. I to je uglavnom sad baš aktuelno. Uopšte nisu aktuelne neke jake lokne, neke... Sarmice. Tako je, ekstremne neke frizure, federe, da. Uvijek je lepše kada je nešto prirodnije i opuštenije, tako je. Da. Kad će, molim te, Minje, da se vrati mini val u modu ili lada trajna? Nadam se da neće u moje vreme. Jer ja nikada nisam radio mini val, ja ne bi znao da radi mini val. Majke. To je sigurno. Ne bi ni želeo, mislim. Svako ima u svom poslu šta bi voleo i šta ne bi voleo da radi. Ali vidi, trendovi se vraćaju, pa... Pa ako se vrate, onda ću morati na kraju krajeva. Da. Ako želiš da ostaneš aktuelan i ako želiš da budeš u trendu, moraš da pratiš trendove, definitivno. Da, sigurno. Šta bi moglo da se vrati onako, čemu bi se mogli smijati kad je tvoj fah u pitanju? Čime smo se, prije su se žene mazale onim crnim eyelinerima, jel? Pa, na primjer, onim crnim, imalo je one senke koje su... Da, joo, bile su ljubičaste i plave i zelene. Ovako napred belo, pa ovdje crno, to je isto već uopšte nije u modi. Ili bile su one obrve, one jako tanke i jako... Tako je, McDonald's obrve. Jeste, Nike. Ja se nadam da to neće se vratiti, jel... Jednostavno da, ne znam, ne izgleda lepo. U suštini i šminka i frizura trebala bi da uljepša svaku ženu, a ne da je proružna. Ali svako vreme nosi svoje vreme, vjerovatno u to vreme je bilo stvarno super i moderno i lepo. Možda ćemo se mi smijati kroz par godina ovim stvarima koje mi sad radimo. Da, možda će se naša djeca smijati. Ili naša djeca zapravo, tako je. Kad kažu kakva ti je ovo slika bila, pobog na što se ovo liči. Tako je. Da. Ajde da se vratimo opet na zvijezde. Koga ste vi još zajedno radili, podsjetite me? Katarina Grujić je bila, jel' tako? Da, tu smo se isto prvi put. U stvari, drugi put smo se vidjeli. Da, drugi put smo se vidjeli kad smo Katarinu radili. Tijata Irović. U stvari, mi smo dobar trio. Da, tako je. Sa Katarinom Grujić sarađujemo isto već neko određeno vreme, nekih 3 godine, ja mislim 4. I ona je predivna djevojka, ali tako? Katarina je isto predivna djevojka. Pa, ona je pravi drug. Sve su one na svoj način. Katarina je pravi drug. Da. Teja Teirović, je li? Teja, Teja je prezgodna, je li tako? Teja je prelepa. I prelepa, da. Zgodnica, da. Jest. Jedan potpuni paket.
Da. To mogu slobodno kažem za Teotirović. Aha, paketić, što biste rekli. Tako je, tako je. Jedan veći paketić. Dobar si, Minja, Boga mi. Koga je još bilo? Ko je još bio? Aleksandru Mladenović. Aleksandra Mladenović. Da, Aleksandra Mladenović, sarađujemo jako dugo i... I ona je drug. Aleksandra je već prijatelj. Da. Znači, ja mogu da kažem da je ona već naš prijatelj i da mi nju jako cenimo i poštujemo i preko nje je to možda i krenulo malo više. Malo više, ona, da. Ona je uradila marketing. Tako je, Aleksandra Mladenović jako puno pogurala i hvala je na tome i veliki pozdrav za nju, naravno, jeste. I za sve naše klijente s kojima sarađujemo. I ona je bila jedna od prvih što smo mi jelde počeli. Ja mislim da je moja prva mušterija bila Goga Sekulić. Goga Sekulić, da. A zar nije Nikolija? Ne, Nikolija je bila druga. Druga. A moja prva je bila onda Nikolija. Nikolija, to je. Moja druga bila Nikolija. Jeste, tako smo to krenuli. I eto, hvala Bogu, dobro postigli ide. Smo naše ciljeve koje smo sanjali. Mogu slobodno da kažem tako. Sigurno. Šta vama u stvari u svemu tome treba? Možda još neki modni kreator, jeli? Da onda budete vi paket. Da budemo paket, da. Jeste, to nam baš fali. Fali nam, da. Imate mene koja radi intervjue. Jeste. Imate šminku, frizuru i šta drugo nego... Evo, možda će neko poslušati ovu emisiju, pa možda se nam se javi neko koji je kompetentan. Ali to nam baš fali ovde u Beču. Tako je, tako je. Neki ozbiljni... taj neki modni kreator, da neke lepuškaste haljine, nešto drugačije da ima, znaš. A to možda, ćemo nekom prilikom otvoriti neki veliki salon. Ja i Mina smo bili u priči nekoj, ali eto, baš sam htjela da vas pitam, imate li neke planove da nešto zajedno otvorite? Pa imamo. Vidiš da sam i ja u pregovorima smo. Da. Divno, super. Molim vas, primaknite se 20. bitirku. Pa vidjet ćemo to još, da. Ja mislim da je Zemina više za prvi. Da. Ja sam sad momentalno u prvom. I to mi odgovara. Tako da ćemo u prvom nešto, da. I baš centralno i za svakoga, svako može brzo i jednostavno da stigne u prvi, ali svi znaju gdje je to. Tako da mislim da je prvi onako baš... Da, ali i dalje ćete ovako, jel, ići na terene i šminkati, frizirati. Naravno, pa zašto da ne? To je naš posao, mi smo profesionalni u tome i naravno da, uvijek. Da, znate li, je li vam se najavio neko za neke naredne vikende? Evo, na primjer, Teja Tirović mi je pisala, očekuje nas u subotu, ima koncert u Piramidi. Dobro, dalje. Pa, iskreno ne znamo više. Uglavnom, oni se javljaju pred nastupe par dana. Svakako, mi smo tu. U slučaju da se desi neki promašaj, da smo otputovali negdje, da je se nešto desilo, uvek može neko da nas zameni ili se oni sami zveze sređuju. Oni prosto... Možda smo navikli više, oni sa nama, mi sa njima. Tako je, oni ne veruju baš svakom. Ja, jasno, sigurno. Tako da, eto, imali smo tu sreću. Da. Kad sam se pripremala za ovaj razgovor, posjetila sam naravno i vaše Instagram profile. Vidim da su vam dosta posjećeni, imate dosta lajkova, kačite fotografije ovih zvijezda, te tako to i privlači. Kako da vas pronađu naši gledaoci koji žele, gledateljke specijalno, koji žele da kod tebe dođu na šminkanje, a kod tebe na frizuru? Evo možda, Zemina. Pa uglavnom, sve se dešava na Instagramu, preko poruke. Ja nisam tip koji voli nešto pretarano da piše, ja onda pošaljem odmah i moj broj. Tako je najjednostavnije u salonu, skoro pa niko se ne javlja, nego uvek sve ide direktno preko Instagrama. Preko Instagrama. Kako da te nađu? Ti si Azemina. Azemina Hasanović. Hasanović, a ti je Minja. Imaš dva Instagram profila? Ja imam dva Instagram profila, da. Jedan je Mr. Minja, drugi je Hair Style by Minja. Uglavnom ja isto... preko Instagrama funkcionišem i mislim da je to, da je Instagram jedna velika reklama i da je... Super, baš nam je dobro došao svema. Tako je, ne znam šta bi radili stvarno da nema Instagrama. Uglavnom, sve kreće od Instagrama. Od slika, od videa i pa nadalje. Pa ja mislim da bi bilo jako teže onda, jer bukvalno te slike koje stavljamo na Instagramu, to je to, jel da? A da ne bi toga bilo,
kako bi pokazali. Ne znam, ne znam kako bi se istakli. Jeste. U svetu baš je bilo teško ranije, u stvari, frizerima i šminkerima. Tako je, pa i pevačima isto također. I oni se mnogi istaknu kroz društvene mreže, kroz Instagram, TikTok ili kako već. Jeste. Ali TikTok nemam još uvijek. Da, ni ja isto, ne. Treba psihički da se pripremim na to, jer imam problem sa mojim klijentima, zato što ne stižem da odgovaram na poruke. I to je jako veliki problem moj i moram da se organizujem malo više oko odgovaranja na poruke. Tako da, TikTok bi mi bio samo još suviža. Dodatni teret, tako je. Sigurno. Dobro, drugari, vidimo se mi idući vikend. Jeste. To je već hvala sve dogovoreno. Hvala još jednom na pozivu. Hvala vam što ste bili moji gosti. Ja sam sigurna da ćemo nastaviti saradnju. Obećavam da ću vas zvati prvom prilikom kad se nešto bude slično radilo. A eto, vi obećajte da ćete i dalje nastaviti da šminkate i sređujete ove naše. Hoćemo. Potrudit ćemo se da budemo i dalje najbolji. Poštovani gledaoci, toliko za početak današnjeg izdanja emisije You Magazine. Ostanite i dalje uz naš program. Kako sam na početku rekla, obećavam samo interesantan sadržaj.